Receptore vredi svuda na svetu, čim pričamo o stare recepture, a o receptore koji ima duša. Tako da i jako poštujem pjeržanski kačkalaj, a su ostao posao, mislim. Ipak imamo više iskustva u Francuskoj, ipak pravimo sir više od 1500 godina, onda ne želim to da uporedujem, uopšte, ni ne treba da se uporeduje. To su dva drugačije proizvode, dva lepi proizvode koji imaju svoje mesta na kraj večeru i jedan i drugi. Pa vidite, mi ne pravimo u Francuskoj uopšte tvrde sirevi od ovčih mleka, to jako me svidje, neobično mene je, onda to volim baš da. Na vašem štandu, šta se nalazi ovde? Koje su ovo vrste sireva? Ja uvozim sirevi sa farma iz Francuske Alpi, ali ekskluzivno sa farma, ne želimo da sradujemo sa mlekare. Tako da poštujemo ovaj čovjek ko drži svoje krave, svoj stado i ko pravi sir sa svojim stadom. To je jako bitno, ozbiljna je razlika na prednost čehrana i na ukus naravno. Od farmer. Farmer se bavi muže krave, ukreni sir, proizvodi sir, a nema on vreme da prodaje sir. Tako da nekako u Francuska ima neki saradnju između specijalizovan trgovac kao ja i farmer.